Ovog jutra u samom centru Kostolca ispred upravne zgrade javnog preduzeća termoelektrane Kopovi Kostolac protesti, a okupili su se zaposleni u takozvanim izdvojenim preduzećima Autotransport, Prim, Georad i Kostolac usluge. Veći broj zaposlenih iz spomenutih društava protestovao je usled neispunjenih, a donetih odluka vlade Srbije i nadležnih organa. Kako se ovde jutro smoglo čuti, u slučaju neispunjenja zahteva radnika, protest će narednih dana biti radikalizovan, pa se čak i najavljuje onemogućavanje saobraćaja na pojedinim putevima. Mi smo porazgovarali jutro sa gospodinom Borislavom Nikolićem, prvim čovekom sindikata privrednog društva Autotransport, koji nam je o čitavom ovom slučaju rekao. Pa naš je zahtev samo jedan, mislim, mi smo mnogo puta pričali, znate, prenosili ste, naš je zahtev samo jedan, da se jednom ispoštuje onaj zaključak vlade, koji je donet pre godinu dana i koji već davno trebao da bude realizovan. Da ne bude opet za naše dobro pa smo nulici. Mi smo imali niz razgovora posle toga, ja kažem i rekao sam i juče gospodin Jovanović u nekom telefonskom razgovoru, bolje 10 loših razgovora nego jedan dan štrajka. Međutim, ovde se niko ne uzima u pamet, nama je sve teže. Pre neki dan smo isto i za vašu televiziju rekli, za novine, da posla nema, da zbog zakona o javnim nabavkama, zbog nelojalne konkurencije gubimo poslove, postajemo nelikvidni, jednostavno firme koje su od nule napravile firme koje vrede sada u milione evrima, došli su do toga da moraju da se zatvore. Nažalost, zbog čega je tako? I iskreno vam kažem, verovali smo svima, neko više, neko manje, ja iskreno nisam nikad i mene ste najčešće viđali ovde po ulicama. Sada su se svi uzeli u pamet. Sada ovde nije samo radnici iz vojnih preduzeća, sada dolaze i građani, dolaze nezadovoljni. Ja ne bih teo da se ovo pretvori u opšte neku narodnu bunu, jednostavno želimo da se jednom neko uzme u pamet i da nam reši najzad ovo pitanje, možemo da radimo. To je najbrojniji protest i ja kažem, bit će još brojniji. Ovo sam obećao gospodinu Jovanoviću, jer smo od petka u nekim razgovorima, da nećemo danas da blokiramo ono što smo nameravali, ali sutra idu blokade. I ja sa ovim putem izvinjavam građanima koji će možda zbog toga, ne možda, nego sigurno, biti uskraćena neka njihova elementarna prava, ali shvatite ljudi, nemojte da tražite krivce u nama. Pitajte ko je nas doveo u ovu situaciju. Tražite malo krivice u njima, tako ćemo da rešimo svi zajedno probleme. Veseli, očekivanje su da dođu predstavnici Elektroprivrede, vlade, resornog ministarstva. Tako je, u telefonskom razgovoru sa gospodinom Jovanovićem, koji je bio ovih dana od petka do juče, rečeno je da će da dođe ministar Antić, mi smo htjeli da obavezno dođe gospodin Obradović, jer on je naša meta, ja mislim da je tu zapelo, znači tu je zapelo njega i ministarstvo privrede, jer ja ne mogu da verujem da jedan papir koji je vlada donela odluku, onda ja, kako to kažem, gospodin Obradović je 4-1, on je premijer, on je predsednik nadzornog odbora, on je i generalni direktor EPS-a, on je predsednik države, on je sve ako je mogu to da odradi. I mi smatramo da je tako. Znači, svi su nas izlagali jedino još... Vi ste bili i u vladi i bili ste... Tako je, bili smo... I koji je zaključak bio tamo? Bili smo kod gospodina Kojića, on je rekao da će da se da nalog da se ovo reši kako je moguće. Jedino, šta je moguće jedino da se reši ova godina? I mi tražimo samo jedno i ne odustajemo od toga. Ispoštujte ljudi papir koje je donela vlada. Znači, zaključak vlade, jer ne može to danas i ovako što tako. Zaključak vlade glasi da se usvaja sve ovo da je vlada donela zaključak i dala nadzornom odboru EPS-a da sprovede u delo. Međutim, onda je gospodin Obradović kaže da čeka to do daljeg, ne znam ja šta čeka više, postoji neka zakonska prepreka, sve zakonske prepreke su otklonjene, ministar Antić je pisao ministru privrede, to postoje papiri, to mogu 7 dana slikate, snimite i valjda ćete i na ulicu kad dođete. Ali očekujete da to dopisivanje prestaje? Pa nema više, vidite ovako, dopisivanje više nema, jednostavno nećemo da se dopisuje. Meni gospodin Jovanović kaže, vidi Borče, vidi, smirite, to dolazi ministar u četvrtak. Pa taj njegov četvrtak je juče trebao da bude. Taj njegov četvrtak je trebao da bude pre godinu dana. Šta će dođe mi? Pokaže faraona ovde. Šta da mi pokaže više? Ima bar 2 papira i on potpisao. Bar 2 papira je potpisao gospodin Obradović. Bar 100 papira je potpisao gospodin Jovanović. Doneta jedna odluka vlade, druga odluka vlade. I šta čekamo? Faraona. Nikako da se sprovede. Pa nikako se sprovede. Zamislite ovde koliko ima ovih ljudi da im ja sad kažem, ljudi, rekao, dolazi ministar u četvrtak, ajde da se radimo. Pa gađali bi me jajima koje su poneli ovde za neke tamo na koje ću sad da ih posete. Isto tako, naša gradska opština, gospoda opštinari, zvao sam ih da dođu i prošli put, ne, oni imaju neka preča posla, valjda, ne znam šta rade, sad ćemo idemo da ih pitamo šta rade tamo. Nema nikog. Znači,
pre izbora su bili svaki dan ovde, smejali se, skupljali glasačke poene, sa mnom se smeju tamo uopšte. Znači, nama nema ko da pomogne. Jednostavno, neka se prenese vest. Mi smo sada uzeli svoj život u svoje ruke. Nemojte više, pre 10 godina su radili za naše dobro. Kaže, za vaše dobro je bolje da budete ovde. Evo, za naše dobro su napravili ovo. Za naše dobro njihova deca se po inostranstvu školuju. Za naše dobro oni uživaju u luksuznim stanovima i visokim platama, a naše dobro vidite ovde. Ovo je naše dobro i nemojte više. Ja ne znam kada će ovi da shvate, sad ide i njima restrukturiranje koji nama. Za njihovo dobro će sve im Beograđani uzmu. Ostaće im samo oči da plaću. Koji svima nama.